B je za beba psa. Jednog jutra mali pas se probudi, proteže se zeva i kaže: vau, vau, vau. Hoće da se igra, šapice mu lupkaju kao mali bubnjevi. Istrči napolje, u veliko i belo dvorište. Šta vidi? Veliku, belu loptu. Pomiriše je, dotakne nosićem, pa pokuša da zagrize. Ali lopta odskoči. Boing, boing, boing. Mali pas trči za njom preko trave, laje radosno, skače visoko. Uši mu lepršaju, repić maše, oči sijaju. Ali onda iza žbuna pojavljuje se nešto novo. Leptir, plav, beo i prelep. Pas zastane, nagne glavicu, pa tihim lavežom pita: vau? Kreće polako za njim, pa brže i brže, sve dok ne skače, laje i trči u krug. Beba pas, bela lopta, Boing, brz leptir, sve počinje na slovo B. To je čarolija slova B. Veliko, veselo i baš zabavno. A naš mali pas, on uči korak po korak, skok po skok, lavež po lavež.